Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Stevan Kostić, a u oku govori nosilac liste Srbija na zapadu Zoran Vuletić. Gospodine Vuletiću, dobroveče, dobrodošli u oko. Dobroveče, hvala na pozivu. Pre nego što progovorimo o Srbiji na zapadu, moram da vas pitam ono što je aktualno ovih dana, to je pitanje potpisa, da li su falsifikovani, da li nisu. Nekoliko javnih ličnosti je reklo da je vaša lista falsifikovala njihove potpise. Jelena Zorić, Sofija Todorović iz inicijative Mladih za ljudska prava, psiholog Aleksandar Baucal. Šta je vaša strana priča, šta je epilog? Nažalost, tako otvaramo ovaj razgovor i izgubit ćemo makar malo vremena na tu temu. Ali ja želim da dam taj odgovor, zato što ne želim da prihvatim odgovornost i krivicu, posebno naše liste u toj temi. Tačno je da su se pojavila ta imena. Nisu sva i u elektronskoj i papirnoj formi. Jelena Zorić je samo u papirnoj formi. Međutim, ja hoću da naglasim da smo mi otišli i korak dalje. Mi smo predali advokatima našim takođe punomoćje da podnesu tužbu protiv NN lica i mislim da je to najbolji put da na pravni način izađemo institucionalni iz tog problema, da svi koji su oštećeni budu sa svojom satisfakcijom nakon takvih istraga i presuda. Ali moram da dodam da način na koji su kolege pre svega iz ovog dela Gradske izborne komisije otvorili tu temu, nisu favorizovali pravni put, nisu favorizovali da se utvrdi ko je falsifikator i ko je poturio nama te listiće, jer ih mi nismo sigurno overili, jer ko je lud danas sa jako poznatim ličnostima da švercuje i da na takav način favorizuje svoju listu. Samo da ovde pojedno, da ovo preciziramo. Dakle, vi ste rekli za Jelenu Zorić, pošto je bilo saopštenje vaše liste, da je nema ni u papirnom, ni u elektronskom obliku, da je to druga po svojoj prilici Jelena Zorić. Znači, Jelena Zorić, novinarka, njeni podaci su ipak, ih je neko zloupotrebio. Tako je, zloupotrebio je neko sve ovo što ste pomenuli, sve ove ljude koje ste pomenuli. Međutim, to zaista sa nama nema nikakve veze. Ja hoću da kažem da Jelena Zorić se pojavila da je nema ni u papirnoj tek nakon presude i donete odluke višeg suda. Ali ja zaista ne bih da gubim vreme zaista na ovo dalje objašnjavanje. Kako je to vama? Kako se to podmetne? Mislim, prosto dođu ljudi na štand, dođu ljudi u kancelariju, daju vam potpis, hoću da podržim vašu listu, odemo kod notara i to je to. Pitam vas to zato što iz jednog dela opozicije stiže ta optužba da vama vlast prikuplja potpis. Iz tog dela opozicije nama pristižu optužbe zato što oni ne žele našu listu da vide na glasačkom listiću, jer nas vide kao jedinu ozbiljnu političku konkurenciju i zbog toga ne žele da se mi tamo pojavimo. Oni su nas optužili, kaže, većina u GIK-u i RIK-u je proglasila njihovu listu. Ista ta većina SNS-a je proglasila i njihovu listu. Ko je kontrolisao njihove biračke podrške i ko je njihovu listu proglasio? Isti ti ljudi. Nisu pali sa Marsa neki drugi ljudi da proglase njihovu listu. Tako da, dozvolite mi samo da završim. Znači, mi smo opasan politički svedok, pre svega za listu Srbija protiv nasilja, jer mi se bavimo suštinski ozbiljnim političkim pitanjima i dajemo odgovore i predloge šta treba uraditi. I kad neko kaže proevropska opozicija, to ne znači ništa ako to ne prati ozbiljan politički program i stavovi po svim najtežim političkim pitanjima. Ne možemo mi u Evropu da se prošvercujemo. Ajmo sad na taj važnija pitanja. I zbog toga je njima važno da nas nema na tom listiću. Ove odgovore koje ću ja, nadam se, stići u vašoj emisiji danas da dam, ja bih voleo da čujem kolege iz Srbije protiv nasilja da tako govore, a ne da beže. Oni kažu Vučić ima fantomsku listu. Nažalost, ja moram da kažem nažalost, oni imaju fantomsku politiku. Oni kriju tu politiku da vidimo kako oni misle da nas odvedu u Evropsku uniju, a da ne prihvate plan za Kosovo. Kako mogu da nas odvedu u Evropsku uniju, a da ne postanemo deo bezbednostnog okvira koji nudi NATO pakt kojim smo okruženi. Ajde, evo, otvorili ste sva ta pitanja. Dakle, ajmo prvo da kažem da ste jedan onako politički hrabar čovek. Vi u zemlji koja je većinski rusofilska, u kojoj Kina odlično stoji u istraživanjima svim istraživanjima javnog mnjenja, Kina dobro, Amerika ne baš tako dobro. Vi imate listu koja se zove Srbija na zapadu. Tako je. Tako je, jer je to jedino rešenje. Ovde svi nude, kažemo da promenimo sistem, lako ćemo posle s politikom. Nije to tačno. Svaki sistem je izraz politike koju
vlada generiše, koju jedna država vodi. Sistem koji žele oni da promene sa svojom tehničkom vladom je nemoguće promeniti. Gde se nalazi taj bezbednosni okvir, perspektivni okvir za naše mlade, za naše obrazovane, za naše zanatlije? Nalazi se u Evropskoj uniji. Ono što je neophodno da mi damo ovde odgovore, koji su to politički preduslovi da mi postanemo deo Evropske unije? Francusko-nemački plan, jasno, eksplicitno prihvatanje, odnosno evropski plan, odnosno Ohridski sporazum. To više nije samo francusko-nemački plan, to je sada plan Zapada za Kosovo. I što se tiče naše liste Srbije na zapadu, da se struka pita, apsolutno je prioritet prihvatiti taj plan. I toga ako prihvatiti, to bude deo poglavlja za pregovore s Evropskom unijom, vi ste bez poglavlja. To već, dakle, postaje deo poglavlja i toga se najviše i plaše svi naši politički konkurenti. Zato što nemaju onda odgovor na to pitanje. A naš je predlog, mi želimo da to postane deo poglavlja 35, zato što je to plan koji ipak daje perspektivu i Srbima na Kosovu, i Srbiji kao državi, i društvu u Srbiji. A Srbija prihvatila taj plan? Kako Srbija je prihvatila i predsjednik Vučić očigledno usmeno u Ohridu i u Briselu. To očigledno nije dovoljno, zato što kad je došao ovde počeo je da negira. Nažalost, pritisnut i sa ovim političkim kukavicama, moram da kažem, iz opozicije, koji ga guraju u to da on stalno negira da je to prihvatio, i mi smo sada došli u poziciju da nešto što je bilo dobro. Ja sam podržao Vučića kada je to prihvatio, kao što sam ga iz najdublje opozicije podržao i 2013. kada je prihvatio Briselski sporazum, i on i Ivica Dačić. U jednoj od tačaka Briselskog sporazuma jasno piše: Srbija i Kosovo jedno drugu neće ometati na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Ja, koliko znam, ne postoji mogućnost da jedan deo teritorije neke države postane članica Evropske unije. Ali mislim da moramo i da objasnimo građanima zašto je interes naš da postanemo članica Evropske unije. Taj sistem čuveni o kome svi pričaju. Gde se nalazi sistem da je zdravstvo dostupno svima, jednako svima? Gde se nalazi sistem koji obezbeđuje ljudima kad krenu u katastar da daju založnu izjavu, ne padaju nesvestino, dobiju infarkt ili im treba 6 meseci, ili da neko korumpiraju da bi dobili što pre? Gde se nalazi procedura ubrzana za dobijanje dozvola, saglasnosti i svih živih stvari? Nalazi se u Evropskoj uniji. Gde nije neophodno da znaš nekog partijskog funkcionera da bi se zaposlio, da bi upisao dete u vrtić, da bi upisao dete u školu? To se sve nalazi u Evropskoj uniji. To je sistem kome mi težimo. A ovde ovi koji obećavaju sistem bez članstva u Evropskoj uniji, da se ugledamo na neku drugu, da imamo mi i alternativu poput BRICS-a, Rusije i Kine, obmanjuju građane. Mi 30 godina živimo u lažima, krajnje je vreme da se izađe iz tih laži. Gde je bezbednosni okvir? Pomenuli smo i to. Rekao sam u NATO paktu. Ajde, vi ste, znači, za članstvo u NATO paktu ne za 5, ne za 10 godina, nego odmah. Kako objašnjavate to ljudima koji su izgubili nekog u NATO bombardovanju od 99. godine? Objašnjavam sumanutom politikom Slobodana Miloševića i Šešelja, kao što treba da objasne ta gospoda, imaju naslednike ovi Miloševićeve, a postoji Šešelj koji je živ i postoji Aleksandar Vučić koji je bio deo Šešeljeve stranke. Neko objasne Srbima iz Krajine da li je bilo pametnije prihvatiti plan Z4 ili dovesti te ljude u Progar, Petrovčić ili Plave horizonte, koji i dan danas nemaju rešena imovinska pitanja i na parcelama žive kao da su divlje naseljeni. Prema tome, neko objasne njima, tim Srbima tamo, koliko je tih ljudi poginulo zbog njihove politike, šta je bilo bolje. Se može u Evropsku uniju bez NATO-a? Naravno da se može, ali će taj put trajati stotinama godina. Ovo će biti brže. Ovo će biti jasno opredeljenje ka zapadu. Ovo će biti jasan otklon od lošeg uticaja ruske politike na Srbiju i apsolutno lošeg uticaja kineske politike na Srbiju. Mi zahtevamo, pored momentalnog zahteva za prijem u NATO, i reviziju ugovora sa Kinom, jer se tu radi o zelenaškim kamatama, o zelenaškim ugovorima, i Kina nas lagano ekonomski okupira. To je nedopustivo. Nemoguće ići u Evropsku uniju sa ovakvim odnosom sa Kinom i Rusijom. O Rusiji, kada je reč, ja čak neću da kažem, kao što mnogi uzmu Digitron pa računaju. Razumete, Digitronom izračunaju,
ako ne uvedemo sankcije Rusiji... Dobro, vi ste za sankcije, jasno. Apsolutno, iz moralnih razloga, a ne zato što je Digitron rekao da nam je to isplativije zbog Evropske unije. Ja, da sam se pitao, i ljudi sa ove naše liste, još 2014. bi Putin dobio sankcije zato što je anektirao Krim i napao nezavisnu državu. Koliko znači taj Putinov potpis? Pa on je lično priznao Ukrajinu 2003. godine kada je bio predsednik. I zamislite da on dozvoli sebi da napadne jednu nezavisnu državu. Volao bih o ljudima koji su na vašoj listi, koji su ideološki, ajde, imaju konzistentan stav. Ja ću možda šaljivo probati da sastavim vladu od vaših ljudi. A vi mi recite da li sam u pravu. Ministar sporta Dževad Prekazi ili Milojko Pantić, ministar kulture Svetislav Basara, ministar informisanja Mijat Lakićević, ministar obrazovanja Ivan Videnović, vi premijer. Nemam šta da dodam. Mogu samo da dodam da... Ima još ljudi, ko tu podržava vašu listu? Ima još ljudi, nisu svi na listi, ali je zaista podrška jako široka. Evo, danas smo završili nekoliko spotova sa akademikom Dušanom Teodorovićem, koji zaista nedvosmisleno i zdušno podržava ovu politiku. On je čekao čovek 10 godina da se pojavi neka lista koja će jasno da kaže Srbija mora da ide na zapad, i to je onaj okvir koji je nama potreban. Tu su i advokati Sead Spahović, tu je Slobodan Ružić, Filip David je tu. Dinko Gruhojnić, Milivoj Bešlin, tako je. Svi su oni u savetu. Svi su oni u savetu Građanskog demokratskog foruma koji je deo ove koalicije. Prema tome, radi se o ljudima koji su decenijama obeležili svojim karijerama i svojim učešćem u javnom životu. To su ljudi koji nisu nikada pristali na nacionalizam. To su ljudi koji su spasili čast Srbije 90. godina, kada je podivljala srpska politika, pre svega rasturila bivšu zajedničku državu. I to su ljudi koji su opstali do dana današnjeg kao čuvari vatre te svetle i neke druge i drugačije Srbije. Ponovit ću još jednom. Nacionalizam nas je uništio, nacionalizam je uništio bivšu državu zajedničku. Ovo su ljudi, pre svega borci protiv te ideologije i te najgore pošasti, jer je nacionalizam samo prvi korak, a završava se svaki nacionalizam, nažalost, u fašizmu. Kako vi ideološki, kako biste sebe objasnili ideološki, već ste donekle, jel mogu ja da kažem da ste vi neka vrsta, kao što je nekad bio LDP u onom nekim kampanjama Širi dalje, Od nas zavisi, tako, neko bi rekao među ovim imenima fali vam samo Čeda Jovanović. Pa sasvim se slažem sa vama i moram da dodam da sam ja bio lično i jedan od osnivača LDP-a 2005. 5. novembra. Imali smo skoro i, da kažem, tu godišnjicu, pa se sećam nekih govora. Između ostalog, sećam se govora Nenada Prokića, koji je sjajno govorio na toj osnivačkoj skupštini, kada se pozivao na tekovine Beogradskog kruga, taj čuveni Beogradski krug koji dan danas ne da mira nacionalistima, je ponoviću spasio čast 90. godina u Srbiji. Gde nam je Čeda? Čeda je otišao nekim svojim putem. Ja mu želim svako dobro i sve najbolje, ali mislim da u ovom trenutku nismo kompatibilni i ne možemo zajedno da radimo. Ko je vama saveznik za eventualno, ako pređete cenzus, sad ne znam, nećemo da licitiramo tim brojevima, istraživanjima javnog mnjenja, ko je vama bliski u političkom smislu, Aleksandar Vučić ili Dragan Đilas? Podjednako su nam daleko i jedan i drugi. Morat ćete s nekim? Pa ne moramo, možemo iz opozicije, ne moramo da budemo u koaliciji, ali iz opozicije možemo da podržimo sve ono što je dobro. Kogod bude vodio politiku na taj način da približava Srbiju zapadu, da želi da uvede red u državi i da bude na tragu programa o kome smo do danas pričali, uopšte ne moramo da budemo deo te većine institucionalno, možemo da podržimo iz opozicije. Dobro bi bilo da budemo institucionalno, ali evo ja vam sada kažem, jako teško će se formirati i republička i gradska vlast nakon ovih izbora. Nažalost, sa jedne strane se nudi nastavak rusifikacije društva, nastavak, mislim na Aleksandra Vučića, nudi se dalji sukob sa regionom, nudi se dalje mešanje u Bosnu i Hercegovinu i u Crnu Goru sada. Vidimo šta se događa sa popisom u Crnoj Gori, vidimo kako se ponaša Milorad Dodik. Bez podrške Vučića to ne bi mogao da radi, razara. A što se tiče ove druge strane, oni su pobegli od politike, oni su pobegli od odgovora na ove teme i oni sada planiraju da naprave tehničku vladu sa ultradesničarima, i to onda meni zaista nezamislivo da naša koalicija učestvuje u takvoj vladi. Evo, postavljam pitanje tim ljudima iz tehničke vlade. Ko će biti ministar inostranih poslova u toj vladi?
da li Miloš Jovanović ili Vuk Jeremić. Ko će biti? Ili Radomir Lazović. Pre 5-6 dana u Nemačkoj, kad su razgovarali sa poslanicima Bundestaga, kakvu su poruku poslali ti ljudi iz Srbije protiv nasilja koji planiraju tehničku vladu? Ne zanima nas i nemamo obaveze prema Vučićevim obavezama koje je preuzeo u razgovoru sa premijerom Kosova i mi ne želimo na tu temu da se izjašnjavamo. Kakva je to poruka Evropi, najznačajnijoj državi Evropske unije? To je poruka, nastavite vi lepo da sa Vučićem planirate budućnost Srbije i ostavljamo vam i dalje Vučića kao jedinog sagovornika iz Srbije, pošto su oni izmakli iz tih tema. Zašto su izmakli iz tih tema? Zato što je nemoguća je tehnička vlada ako bi se oni drugačije izjasnili u Bundestagu o ovim pitanjima. Gospodine Vuletiću, hvala što ste govorili za oko. Hvala vama na vremenu i želim vam uspeh u daljem radu. Hvala. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.